naš novi klip. I ja pa smo zajedno. Znaš kako ćemo ovaj video da nas smeta. Lili, molim te. Okej, uglavnom, danas radimo nešto jako zanimljivo. Što dugo nismo radili, a vi to jako volite. Isprobavanje. Mislim da si na pogrešnu stranu okrenuo. Što? A dobro, nema veze moja adresa. Neće se vidjeti, stavila sam tu. Okej. Danas radimo otvaranje munchpacka, znači hrane koja je došla iz inostranstva. Sjećaš se kad si ti snimao neki live, nešto je bilo i vidjela sam moja šifra. Sjećaš ti to? A, da. Snimat ćemo... Rekla si to vidio svaki put, ono. Nema veze. Uglavnom, sad ćemo da otvorimo ovo, samo da ja vidim, jako zanimljivo. Nemoj, možda ga nešto lomljivo. Moj nokat! Ne si makaze u kuhinji su u prvoj ladici. Otvorila sam! A ja ću. A tu ne piše odakle. Čekaj. Frances. Ovo je iz neke... Opet čipsev, jebote ste dosadni s tim Ne piše koja je država. Sve. Thank you so much! Franchi, kako zove? Francesco! Irska. Okej. Dok ti ne znaš šta je Irland. Da. Pa ovo mi je okej, miriša. Nisam... Ima ukus da znaš. Ajde, bilo dobro, čega? Ja nisam lučava, tako da ne mi je skoro lepo trenutno. A, ljuto je! Evo ti, ljuto je! Nema ljuto! Govorim, znojim se. Ajmo, Al Pacino. Al Cipino. Pittsburgh nije u Indiji sigurno, ali piše product of India. Dobro. Peri, kažu peri, traja nju. Angle, peri. Koja je ocena? Ketchup. Da onda. A, ljuto! Za onom je 10. A za onom je... Za onom je 5! A za ovo je 1. 6. Peče me jezik. Bidbic. Pa uđite meni u dupe, slobodno, znaš. Florida! Brazil! Ovdje piše Brazil, ovdje piše Florida. Oni su retardirani. Brazil, Miami, Florida. Miami, da. Uglavnom znamo da je iz Amerike. A što je piše in Brazil? Španija, Ovo je nešto od jagode. Pa i Brazil je u Ujeba to oko Americi. sisa izgleda. Ovo je od jagode. Si sigurna? Da. I lepo je. Nema komadiće jagode? Ne znam. Jako mi je lepo. Hoćeš ti? Ili mogu ja? Ono je bilo kako ovo. Kao jogurt je. Cheesecake. Cheesecake od jagode piše. Naspram prvog dajem 7. Ja isto sam. Jako ružno. Mislim izgleda ništa specijalno. Vjerojatno je žvaka ili nešto tako. Razlačimo zajedno. Samo jedno. Ko je kiselo, ubit ću te. Pa ne znam da li je kiselo. Je tvrda. Aj, lepo. 9. Ja volim kiselo, vi to znate, tako da. For me it's not problem, a šta je ovo? Ovo ti nemoj 4. Što sam ja dala 9? Poland. Poljska. Ovo mi je odvratno izgleda jer ja ne volim baš čokoladu, ali ajde vidimo. Ja volim čokoladu. Ja ću samo griz uzeti. I da krećemo, grizi sad ćeš cijelu dozu. Izgleda jako sočno unutra. Ubiću to ne smije da jede čokoladu. No, vez. A, fuj! Daj mi onaj čips. Brzo mi daj onaj čips! Daj da pojedi, samo mi daj onaj jebeni čips! Sekaj, ja ti čips! No, vodi! 30% vazduha. Sad ćemo imati da li su nisi kao naš čips. Oh my god. Znaš kako izgleda? Kao ono kako zove tampon kad se vadi. Iskreno. Ajde. Hello darkness my old friend. Vidiš mi slušao biti Fuj. 4. 10. This is the roasted chop. This is nutrition. Šta piše nutrition? Nešto nutrition.
To ti je tipa možda nešto, ne znam. Da li ste vi kršteni, vi Japanci bre? Šta je ovo? Izvi se njihova čokolada koja treba bude tvrda i se savija. 7, obično je. 1. A, prije sad je gadnije. Da. 5. 1. Bebeto! Jelly. Ne udaraj me. Čekaj. Japan. Ovdje piše Istanbul. Turska. Japan, Turska. Ne vidio sam japanska slova pa ono. Pa verovatno su pošto su zapakovali 16 miliona puta ovo. Kao da će neko da ukrade jebote. Ne pa nemo tako! Može. Ne pa nema tako! Da nema ni ovako boga. Daj ja ću, daj meni da ja otvorim nešto. Ne može. Imamo tu. Duže pravi jednu bacu, mogu da zgriš sad. Direkt njoj u usta. Ne mogu više ovoga. Ajde, dobro, Ipak da. 7, ne mogu više. Ja dajem 10 jer je totalno ono. Cool. Ok, to bi bilo to. That's it! Sticker mača, sve si pojela za 2 sekunde. Ok, to bi bilo to za ovaj video. Ukoliko vam se dopalo ovo isprobavanje, Što se desilo sa glasom? ne znam, stalno mi se to dešava. Ukoliko vam se dopalo ovo isprobavanje, obavezno bacite like na video. Kada ka? Samo za zumbu. Ono je pojelo sve, ovo sad ću vam snimiti. Gledajte. Ovo. Isuse Kriste. Ja, ljuto, ja! Ajde, Anastasija, pozdravi video. Ćao!